A hranu čovjek uživa, braćo, samo dok je jede. Dok je žvače, to je užitak. I to dok je ne sažvačeš. Dok se hrana sažvače, gotovo. Ja je moraš progutati, ja izbaciti. Da čovjek uzme najukusniju hranu, najviše koju voli. I koju sebi rijetko može priuštiti. I stavi usta i sažvače i kaže, sad ću ovako hodati ulicom da se naslađivam tome ustima. Ne može. Ja ćeš do prve kante, ja ćeš progutati. Trećeg izbora nemaš. Pa je samo uživanje dok žvačeš hranu. A kada progutaš, kada dođe u stomak, nikakve razlike nema između sendviča od jedne marke i od najbolje teletine. Isto. To je užitak u hrani. I pogledajte koliko ljudi sebi za taj užitak, znači, ovaj život im se vrti oko njihovih prohtjeva i oko hrane. Pa čovjek jede, braćo, shodno potrebi, koliko mu je potrebno, a ne jede iz običaja. Onaj ko jede iz običaja, on stalno mora žvakati. Uvijek na stolu mora biti nešto. Kad on prođe, zagrabi. Uzme. Uvijek u džepu nešto ima. Voda, u autu, uvijek nešto. Vadi. Ne može biti. To je jelo iz čega? Iz adeta. Jede, žvače, ne može. Bez... Ne, čovjek jede po potrebi. Pojedeš, popiješ ono što treba i završiš. Pa se ne jede, znači, iz adeta, nego se jede iz potrebe.